ali pod jačim svetlom, oblikovani lepšim rukama. Ironija samokritičnog, gađenje prema pojmu uspešnog. I bes jer nisi kao oni, i dalje bi da gutaš to blato pod nogama, da se svinje njemu rado kupaju. Mislio si da nećeš nikada čuti svoje ime na proglašenju pobednika, baš onda kada te masa popljuje, a nekolicina blagosilja kamenicama. Ime pobednika i prve titule i više nisu drugi bolji. I ono blato je slađe servirano na zlatnim tanjirima. Velika umetnost je za velikog čoveka. Jedina je misija popeti se stepenicama sa sjajnim nogama. Mislio si da nećeš nikada čuti svoje ime na proglašenju pokojnika kada te nekolicina oplakuje, a masa zazviždi ime izdajnika.